Dragi gledalci kanala Media Group 011, dobrodošli na još jedno izdanje Narodnog sabora koje se održava ispred Narodne skupštine Republike Srbije. Večera sa nama Aleksandar Milutinović. Aleksandre, dobroveče. Nastavlja se saborovanje, nastavlja se i protest ovde ispred Narodne skupštine. Ušlo se u sedmi dan protesta i, da kažem onako, danas je bilo burno u javnosti. Predsednik se oglašavao, Predrag Kon se oglašavao. Predsednik je dao jednu izjavu da će se procesuirati svi koji su, da kažemo, nešto pokušali u svemu nekom tonu, da kažemo, napada na Predraga Kona, mada se to ipak i nije desilo, ali dobro, sad, kako vidite? On ga već jednom odbranio na kraju, pred kraju vanrednog stanja prošle godine. On je podneo ostavku zbog pritiska javnosti, ali je diktator naredio da ostavka mora da se povuče. Aleksandre, ali kako bi sad prokomentarisali sad? Evo, mi smo oči izveštavali, nije se ništa značajno desilo, otišlo se na dve adrese, čak i mi u momentu dok smo izveštavali nismo imali neku informaciju da li su to stvarne adrese, to su, da kažemo, pretpostavke. A, mi ovde manje više se svi slažemo da je Vučić nelegitiman, da je ova skupština, vlada, da su nelegitimni sudstva. I to je, mnogi mogu da kažu da je to politički stav. Izađete na izbore pa iskinite. Mnogi tako razmišljaju. Ali ovi, postoje neke stvari koje su apsolutno činjenične, dokazane, opšte poznate, kao doktor smrti za ono ubistvo, za masovno ubistvo, kao taj isti samozvani doktor Kon, koji drži praktično u logoru već godine i pol. Samo sad malo kao labavi u logoru, da je logor. I pritom je, zna se za njegovu umešanost u farmaceutskom mafiju, za svinjski grip, za njegov procenat od 2 miliona kocki. Da, kini! 2000 je koje, 8-9-10 tad nije uspeo da ovi, naruči 2 miliona, nego je bilo, ne znam, 650.000, od čega je veći deo bačen, za pol. Tako da nije se omastio i sad nije dobio priliku da dovezi se mnogo, mnogo veći problem. Aleksandre? To je, znači, pripadnik farmaceutske mafije. Ako bi mali malo da pređemo na neka... To nije politika, to je... Zakon valjda postoji neki. Ako bi mogli malo i da popričamo i o nekim drugim dešavanjima, aktuelno... Samo da, ovi, da preformulišem odgovor, znači to što brani njega sad, zato što je on... Da, a evo sad, evo zločin. Malo da konkretizujemo pitanje. Da li on sad bio sinoć ugrožen od strane učesnika protesta koji su došli i iskazali jednu vrstu nezadovoljstva, kakvu god, evo, mi se nećemo mešati u, da kažemo, u detalje, ali nije niko ništa bacio, nije niko ništa bacio na zgradu, a današnje pisanje u medija je sve u kontekstu toga kao da su ljudi došli da linčuju čoveka. Mislim, tako ispada. Jer sada kada uzmete tekst da čitate na portalu... Vrlo laka meta za svaku normalnu državu, za pravosuđe da ga više slobode. Za razliku od ovih političkih koji su diskutovali. Ovo je, znači, očigledan zločin. Tako da to što ga brane samo znači da stvarno se osjećaju ugroženi. Odnosno, konkretno on i ovi koji stoje za ovih. Aleksandre, da popričamo malo o nekim drugim dešavanjima, malo da skrenemo sa, da kažemo, već sedam dana aktuelne teme. Momirović u Obrenovcu najavio izgradnju kanalizacije. To neki samozvani... Tomislav Momirović. Pa to samo znači da je počela kampanja pre kampanje. Ovi vlast normalno da koristi medije da ovi svaki njihov taj samozvani ministar ovi je sad u punom jeku kampanje, radi nešto. I to se sve izveštava o tome, to su sve plusići za budući potencijalni izbore kako bi bili. Ali evo, danas su u Preljini, ponosan se na svaki kilometar autoputa. Ovo je bilo juče, u Obrenovcu, danas su u Preljini. Na svaki kilometar koji je otuđio od države Srbije, od srpskog naroda, jer taj
to parče zemlje koje nije beznačajno, svi ti kilometri kad se zbroje, oduzimaju korisnu površinu zemlje, to smo već pričali kod Jarbola. Prvo što se plaća, plaćam zašto da prolazim nekako. Apsurd. U mojoj zemlji da plaćam. Pritom ovi, samo kad se zbroji kolike su to cifre, i to iz svega toga, između ostalog, ova elektronska naplata kotlarina, baš na autoputevima, za to je sve kajmak skuplja brat onog stvorenja što se predstavlja kao premijer. Što je apsolutno protivzakonito po zakonu o sprečavanju monopola i sukoba interesa. Tako da, to je sve uvreženo i uvezano. Putarska mafija, ta digitalna mafija, naravno sada i sa farmaceutskom i sa raznim drugima. Da jednostavno, mafijaši su krenuli u kampanju, dakle, to je moj komentar. Aleksandre, hvala. Hvala puno. Večera sa nama Mark Matović. Marko? Pusti mene, brate, ja sam htio slušao sam razvojicu priče. Čuli ste naš razgovor, kako bi ga prokomentarili? Nisam čuo, ali... Tomislav Momirović, ponosan na svaki kilometar autoputa u Preljini. Pa normalno da je ponosan kad će izbori. Da li je to početak kampanje? Pa naravno. Indirektni početak kampanje. Mislim, to je tako očigledno, znaš, ajmo 6-7 meseci godina dana što ima takođe dokaza, gde je napredna stranka, gde je snimljen razgovor, gde je napredna stranka kaže, ljudi, moram se angažati, nemoj da mislite ako ste dobili posao da je tu kraj vaših rada i angažovanja, znači vi morate konstantno da radite i taj učinak, pomoću toga ćemo znati da ćete ostaviti firmu gde radite ili nećete. Znači da se jasno i glasno lepo čuje. Prema tome da oni su nosno kampanje, pogotovo 6 meseci pred izbora. Kao rade, razumeš. A to što ukradu put, brate, pa ga krpe svaki 3, 4, 5 meseci, to nema veze, razumeš. Tako da, eto. A u Obrenovcu je juče najavio izgradnju kanalizacije. Kanalizacijne mreže. Pa kupuje, jebi ga. No. A to što će tu kanalizaciju da koriste migranti... I dva postrojenja za preradu otpadnih voda. Ma bre, to je sve kampanja, samo da dođe da nastavi vlast, razumeš, da bi mogao da opet radi sve što radio do sada, razumeš. To je jasno ko dan. To vrapci pre znaju, jebate, o čemu pričamo. Si to treba, gde je taj narod, što ga nema, šta? Čekaju, ne znam, da sve nestane, da sve pukne, pa onda šta? Znaš onu poslovicu? Onaj se buni, ja nisam taj, neću da izađem. Onaj se buni, ja nisam taj, neću da izađem. E, onaj se buni, ja nisam taj, neću da izađem. E, došlo moje vreme, se bunim, nema nikog oko mene. Hoćete to? Hoćete logore? Okej, nije problem. Eno, imaš na sajmištu logor gde je nekad bio, lako se to prijavlja. Nikakav problem. Marko, hvala vam. Jedna gospođa je jako pažljivo slušala Marka, pa bi vam vama postavili pitanje, obzirom da ste vi sa protesta koji se već 7 dana održava. Kako bi vi prokomentarisali Momirovića u Preljini ponosa na svaki kilometar autoputa? Šta da komentarišem, mislim da to... Tomislav Momirović. On je jedan čovek koji je čovek sistema i nemam šta da komentarišem. Tako bi prokomentarisali? Da, ja bi tako, nego ja hoću da...